se ne kajem. Ti se ne kažeš za ono što si učinio meni. Ja se kajem što sam to učinio jednom ljudskom biću, ali se ne kajem jer što je učinio meni učinio jer je meni lepo. A kapiraš, ja sam možda sad ispao sebičan ovom rečenicom. Ja se kajem zbog toga što si ti propatila. Zbog toga se kajem. Ali je... A, viš ti, ja ne mogu, brate, da pričam. Ali se ne kajem jer je po prvi put u životu sam izabrao da meni bude lepo. Ti znaš, sama sam jedan čovek koji gleda ali druge pre sebe uvek. Ali ne razumem, da li si me toliko mrzao da mi tako nešto učiniš pred toliko ljudi? Pa ja sam ti rekao, moja jedina krivica što sam dozvolio da se to desi na pogrešno mesto, pogrešno vreme. Ali ti misliš što... I ja zbog toga sebe gledam kao kretena. A ti misliš što kada je nama bilo, kada nam je bilo teško u vezi i tako dalje. Da misliš da ja nisam možda imala prilike neke da odem. Pa ne znam. Ne, ne. Pa imao sam i ja. Imala sam, naravno. Pa imao sam i ja, pa nisam. Ali si uradio to ja. Ali eto, slomila se kola, ja sam ispo krivi, to je to. Šta sam? Ali Slobodane, okej, ti si krivi, ti to govoriš, krivi si pa krivi. Za to sam krivi, pa krivi sam. Ali ti ne znaš koliko si ti meni bola nanio. Ja shvatam. Ali ti se sećaš kako sam se ja čuo. Kako si ti ponašao pre meni kad se ja tako, evo, tako isto kao ti kad mi je bilo... Ne možeš da, kako možeš, kako ti nije sramota da porediš bilo kako znaš našu slađu sa ovim? Pa ti ništa da porediš, alo, pa ja sam tako, evo, kako ti sad izgledaš tako? Ne možeš da porediš, ne možeš da porediš moj bol. Što mi ne zvaniš da kažem? Sa bilo kako našu slađu. Tako kao što ti sad osjećaš, tako sam se ja čuo, znaš sama, 20 puta. Slobodane, bilo koja je naša slađa, gdje smo bili tužni.